Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav. I evo, danas imamo iznenadnu posjetu zaštitarke iz Korteve, Željane, i sada će nam ona objasniti stanje na uljanoj repici. Nadam se da je jasno da je ovo nastavak onih detalja kada smo tovarili ono kamenje Savine organizovane akcije. Ovo je ono kada je došla zaštitarka i treba iskoristiti priliku. Ovdje ćemo moći da čujemo i naučimo od nje ponešto o herbicidima i insekticidima koji se upotrebljavaju u uljanoj repici, tako da obavezno ovo pogledajte i pažljivo ispratite. Naravno, kliknite u donji desni ugao, zapratite moj kanal, kliknite na zvonce da dobijate obavještenja o mojim video snimcima novim. Krećemo. E, sad će nam Željana objasniti kakva je situacija. Goružica. Dobro. Šta je to? Ovo je goružica. Dobro. Ovo je ova Veronika, ovo ti je divlji pešo. Toga nema puno. Dobro, okreni se ovamo da ne čujem te. Klop je solidan. E, to. Kaži mi za korove, kako ti izgleda s obzirom da nije nijednom prskano i da nije bilo jesenje prskano, nije to strašno, jel? Ne, nije. Nije uopšte zakorovljeno, puno dosta je čista. Dobro. Ali moraju se uraditi. A jesi ti imala nekad u tvom iskustvu ovako malu repicu ovo vreme? Mislim, tako loše stanje. Danas sam obišla baš jednu isto tako malu. Dobro. Kasno sejana i kasna setva je, zbog kasne setve je ovaj takva. Ona će se malo malo raširiti, razbokoriti. Malo kiše, malo velje, je li to prihranjeno? Prihranjeno je, bačeno je 100 kg u repu jutru. Odlično, odlično. Sklop je mogao biti bolji, ali je dobro, ali je solidan. Solidan. Dobro, i šta sad nama, šta je sad bitno? Znači, treba paziti od pipe, od čega, od sjajnik još ne kreće, jel on? Što je mala rekica. Dobro. Pipe i nema tako, znači probat ćemo da nađemo. Ide na veću, repica tek formira ovdje cvetno stablo. Znači cvet i cvetno stablo se tek formira. A jel ta repicina pipa liči na onu od repe? Da. Liči? Jel veća, manja? Manja. Manja, dobro. Iva. Evo vidite, Željana pokušava da nam nađe tu pipu, ali nešto je negdje od ruke ili nema kod mene to. Pošto je ova njiva predivna, ovo je užasna i priprema bijela i sve dobro, to je odlično i niklo kako je to izgledalo. Mi smo to po najsugljem mogućem vremenu norali, da sam sačekao još par dana, palo posto od litara kiše. Evo. Šta smo vidjeli sad? Evo pipa. Gde? Evo, ako je ovo sam. Ajde, moj sve sad ti šta, to zemlja. Ne, iste ti je boje. Dobro. Samo se, ovdje treba sada da bude veća. A šta ona polaže jaja u? Polaže jaja u uši, su stavno polaže jaje, onda se jaje pokrive, onda ćemo iščupati. Zna koliko su to centimetra? Ma nema pojma, to je 7 žitna mašina. Šta mi nisakaš u snimat kukat? Pa nisam znao. Ja bi spremio svu opremu prave. A misliš dubinu? Da. Aj kako, koja baterija je bila nova sejalica, nije bila još podešena. Mi smo to u žurbi, jel smo mi to iskoristili sve u jednom trošku. Evo vidiš, pipa se tu uguši. Dobro. Tu i onda kasnije ovaj položi jaja i kasnije... A kako ona štetu pravi? Raste, krivi ovaj... Krivi stabljiku. Vidiš, krivi stabljiku i znači ne može toliko da ima mahuna i rodnih bočnih grana kao repicu koju se uguši. Dobro, znači može velika šteta da bude. Može, da. Vidite, Željana nam nije baš za snimanje. Ne, pa to je zatrovana njiva, nema ni puba. Ne, nego je to dobra repica. U, ne da je dobra, ajde, nemoj zezati. Ajde, šta hoćeš. Pionir, nemoj da zezaš, dobra, sa lumiposom. E, sad ćemo Željane čuti šta ona kaže, što se tiče setve, da li je bolje sejati na tanjirano ili orano ili koji sistem da se radi, koja obrada? Znači, repica je bolja na oranje. Dobro. Oranje pa tanjiranje, razmak na 50
više mi smo osjeli na 39. Na 50 je bolje. Dobro. Zbog toga što može više da se razbokori, ima bolji bočnih grana. A šta kažeš za dubinu setve? Pošto to kažeš da ljudi imaju problema, neće da nikne, ni kad je jako plitko, ni kad je duboko. Bolje je kasnija setva, svakako. Dobro. Se bolje pokazati zbog prvog jesetica tetmana koji prođe u sve uradi. I na 3 cm. 3 cm. E, pa mi smo gađali 3 cm, ali izgleda nismo baš pogodili, ali generalno kako je to izgledalo loše, još je to i dobro niklo. Da. Evo vidiš kako. Vidim. Pravi rasepi se, evo je. Dobro. Evo. Ubušila znači se pipa. Željana je našla pipu. Da, raditi tretman. Pipe, na tretman raditi kada su najveće dnevne najviše dnevne temperature, jer su tada najaktivnije. I najveća je, evo ti ovdje, vidiš, radi. Znači ipak imamo problem sa pipom. Da, radi. Mislim, nije sad to u svakoj, razumeš? Ali moraš ih raditi ovih dana. Na ovoj parceli našli smo prisustvo repčine pipe i stoga je potrebno tretman što pre odraditi. Kako bi spriječili da pipa položi jaje i napravi štetu. Stoga je preporučeno da se sutra ili za vikend odradi tretman, insekticidni tretman. Preporuka za herbicide na ovoj parceli je slash litra po hektaru, koji odlično radi sve širokolisne korove, a ono što je najvažnije, dobro radi kamilicu i bulku koje mogu da naprave velike štete uljanoj repici. Dobro, Željana, samo jedno pitanje morate prekinuti. Do kad može da se prska s tim preparatima? Sa slešom može da se radi dok god se ne izvuče cetonosno stablo iznad lisne mase, znači dok god se ne formira skroz cvetni pupoljak. Dobro, a insekticidi? Znači, insekticid za repčinu pipu može ići neki sa gasnom fazom, kao kombinacija hlorpirifos cipermetrin ili samo cipermetrin. Ili samo cipermetrin, neki deltametrin ili nešto od toga. U slučaju za pipu, što se tiče sjajnika, isključivo ići kombinacija gasne faze, da malo duže drži. Sjajnik kreće tek kad ima cvet, jel? Tako je sad ono što možda bude sitnih tih insekata, ne znam, repčina pipa, koja je problem. Buvač po koji nešto nekih tih sitnih insekata, s toga treba u tretmanu baciti svakako insekticid, a po potrebi ako bude i fungicidni tretman, mada je ova repica mala i zavisno od vremena može se ići nekim fungicidom sada ili fungicid, drugi tretman fungicida kada 20-30% procveta. Još samo jedan savjet mi treba, Željana, pošto jedan moj prijatelj hoće da stavi ovdje pčele, a ti mi preporučuješ Nurel D, pa ne bi da napravim pomor pčela. Šta ti kažeš tu? Mislim da kad je Nurel da nema šanse, ne smu pčele da idu. Da, ali zato se Nurel radi ranije. Pa da, ali on hoće sad da donosi pčele, šta će mu sad pčele kad nema ni cvijeta, ništa? Sad stvarno hoće da. Pa ne. A čekaj, sad ako bi radio Nurelo, mogo bi on posle donesi pčele? Posle 2-3 nedelje, a? Tako, posle 2-3 nedelje. Ako se ide sa hlorpirifosom, znači pčele ne bi trebalo da se donose, da idu pčele. I pčele idu kada je cvet, kada ima cveta, ono, da malo prošire tu oplodnju i da bude veća oplodnja, bolja oplodnja. A zbog toga sam i mislio, ali rekao, bojim se da mu ne pocrkaju sve pčele. Znači sad nema potrebe za pčelama, a ovdje će, pošto je manja repica, biti malo kasnije cvetanje, ali ispratit ćemo sve pa ćemo vidjeti. Chlorpyrifos i neku kombinaciju je dobar samo zbog te gasne faze koju ima, ali je vrlo štetan za bilo koji insekticid, je vrlo štetan za pčele. E, hvala. Ništa, čuli ste savete stručnjaka, Željana nam je rekla šta da radimo. Ima pipe, čuli ste poneka trava nije kritično, ali pipa se mora prskati, znači insekticid bi trebalo naredna 2-3 dana da uradim. Valjda ću uspjeti, nadam se da će vama koji nemate iskustva u vezi repice kao ja ovo dobro doći ovaj klip. Hvala vam na gledanju. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, Željanu zapratite na Instagramu ako ima.
Vidimo se.